Učenici muzičke škole Teodor Toša Andrejević iz Rume, tačnije izdvojenog odeljenja u Staroj Pazovi, posle dužeg vremena nastupali su na javnom času u pozorišnoj sali. To da oni vole muziku jasno je svima, ali ovog puta smo obazirali priču na tome koliko je važno da mali umetnici što lakše prihvate javne nastupe i kako se boriti sa tremom. Onda sebi stvaramo mnogo više muzike i hrabrosti za sviranje i pevanje i svašta. Pa da bi razbili strah i da nemaju tremu kad gde god da idu. A kako ti razbiješ tremu? Pa samo ne mislim na to i kao da sam sam. Meni, na primjer, ja kad nastupam, meni je to lepo, ja volim taj osjećaj kad izađem na binu i kad dobijem aplauz kao podršku od publike. Jesi imao nekad tremu? Pa ja sam malo na početku, ali polako već sam i savladala. Jel ti imaš tremu? Da. I šta radiš povodom toga? Pa ništa, samo kažem sebi to je normalno i to će da prođe. Nemaš nešto posebno što radiš pred nastup možda? Pa recimo meditacija. U razgovoru sa profesorima čuli smo da je trema pozitivna i sasvim normalna pojava, sve dok ona ne prelazi određene granice koje mogu odvratiti dete od postavljenog cilja. Mali učenik kada vidi profesora koji je miran, pun poverenja u njega, da to zaista može jako uticati njegovo samopouzdanje i naš rad u sobi i iza toga takođe, lepe reči i podrške, da smo sigurni, da smo spremni za nastup, to je isto jako važno, da nismo nesigurni, to je isto veliki faktor, tako da zaista možemo im pomoći dosta. Samo im savjetujem da je prihvate, da je tu i da nauče na neki način da je kontroliš. Jer trema je neka vrsta odgovornosti, kad to ne bi smo imali, mislim da nastup ne bi bio tako dinamičan. Dakle, ukoliko imate talentovano dete koje nema dovoljno hrabrosti da uđe u muzičke ili bilo koje vode, znajte da profesori daju maksimalnu podršku i da se uz vredan rad sve lako prevaziđe.